Tako sam žedan, a nigde kapljice vode. Da još malo odmorim. Prije legnem. To je glas Dinine mame. Moram dalje. Zašto rizikuješ ošašar? Nije li pametnije da se vratiš? Ma ko si ti? I zašto mi to savjetuješ? Zovu me Mudrijaš. Mudrijaš? A šta radiš tu, Mudrijaš? Šta radim tu? Šta radim tu? Vidiš li vagu? Vidim vagu. Na njoj vaga svaki problem. Na jedan stavim argumente za, a na drugi argumente. I šta imaš od toga? Kako šta imam od toga? Šta imam od toga? Upravo se odvraćam sve svojim duboku mudrost. Mudrost? Pa kad si tako mudran, reci mi, gde se odne odmara moć? I bi to morao da znaš da tako. Vidiš li vagu? Rekao sam da vidim vagu. Pronaći ćeš noći pre, nego što se naći. Da, pa Kačiću, ali ta vaga je prilično to traja. Ne recimo moć, ali imamo. Zašto ćeš? Znači, preti li opasnost? Da? Ili ne? Opasnosti vremaju na slobodnom dvora. Govori jasan, Kačiću. Da stavimo vagu ili ne? Zavisi Od čega zavisi? od toga koliko ti je važno. Veoma je važno. Od toga koliko ti se žuri. Ideš valjda da mi se žužu. Želiš ti posao završiš do kraja. Ne želim li uzdeti na pola. Onda stvari, ali uvati. Zašto ćeš? Nekako mi komitanta moja mudrost i nije od velike pomoći. Žao mi je. Možeš čak. Neka bude šta što. Moram da pomognem ti. Dina, molim te, dođi ovamo i pogledaj se u ogledalu. Ne želim. Dugo sam se ogledala u tvom ogledalu. Ah, dugo si se ogledala. Čini mi se da imam par srednjih vlasa. O, Dina, ušla si ovamo kao devojčica. Postala čarobno devojče, kasnije odrasla žena, a sada... Šta sada? Sada? Hoćeš
čini starijom. Idem da pronađem drugog u kome ću izgledati mlađe. Krzno, najlepše stvari su prošle kroz tvoje ruke. Nisi ih znala ceniti. Misliš, Patuljčiću, da nemam dobar ukus, jel? Da ne znam šta je lepo, a šta ružno? Ne, Dina. Samo s tugom posmatram kako traćiš svoj život. Kad sam već izgubila tolike godine, idem da pronađem nešto što će mi konačno nadoknaditi štetu. O, izvoli, Dina. I Dina, pogledaj se, molim te, u ogledalo. Prokleto ogledalo! Idem da pogledam drago kamen